Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Iako se pričalo o tome da druga sezona serije Mane će početi na drugom mestu, da neće više biti vile, izgleda da će početi upravo tako, da će biti snimana sa vilom, jer prolaznici su uočili da se snima serija Mane druga sezona upravo pred dobro poznatom kapijom. Svi dobro znamo da je bilo razno raznih priča, ali izgleda da se producentima nije baš toliko iscelilo sa mesta na mesto, ali neki govore će Seher imati drugu kuću i da će tu biti i da jednostavno će da bude samostalna žena. Da li će biti tako, ostaje da saznamo, jer uskoro, veoma ubrzo, počinje i naravno prikazivanje druge sezone. Dobro znamo da na Pink televiziji već je sada venčanje, ali mi ćemo prenositi sve ono što se događa u novim epizodama serije Mane čim ona i počne.